Mogu reći da je jako zanimljiv koncept sami radionice, da su to mentori jako odlično osmislili, jer se dotičemo 3 nekako različite stvari, a koje su usko vezane. To je ples, pokret i gluma. I ta sva 3 segmenta koji čine teatar zajedno sa muzikom, scenografijom, odnosno svim ostalim radionicama koje su tu, koje imamo, ćemo napraviti jedan performans. Ljudi koji su malo ušli u umjetnost, veću toleranciju imaju, više se razumiju. Ko smo tukaj na delavnicah, pa tudi če smo iz različnih držav, v bistvu sploh mešam srpsko pa bosansko ekipo, ker se tudi nekako sploh ne ločujemo. Komuniciramo najčešće na srpskom i koristimo se i kombinacijom slovenačko, bosansko, hrvatsko, crnogorsko. Rukama i nogama. Slovenci, lijepe žene, tihi, deloholiki. Bosanac prvo pritisne dugme, pa onda pita zašto služi ovo dugme. Cijelu večer tulumare. Šaljivi, dakle, zabavni. Srbi su Tu veseljaci, da vole onu baš pravu narodnu muziku. Odločeni ljudje. I nenaspavani su na radionicama. Nisem niti nekdo začutila tega problema od preteklosti. Zašto smo bili u ratu? Nije bilo potrebe ikakve da dolazi do toga. Mladi ljudi se vole, uživaju jedni u drugima. Tako je prije bilo.